sada pratimo trag da dođemo do Marka i Divne. Imamo velike poklone za njih. Hajde, čekam ga, nek dođe, hajde. Kako će Maja na kraju završiti? Pa, čula sam da je Maja nalazi u Budvu. Da? Da, već sa 4-5 momka. Jel, bila, da. I da je otkačila Slađu Lazić. Da. Da se našla sa tih momaka četiri. Novo, da. I sad, bilo on je došao u Sarajevo, vidim da je bio skoro u Beograd. Malo bio, da, samo. Da, da. Išao, vi ulazite, jel, ako Boga, u septembru. Ja se nadam, Bože zdravlje, da uđemo. I kakav vam je sada stav? Kako bi sada vi bili promijenili neku... A ja mislim da bi isti visko bili kao pre, samo možda bi malo više bili prema nekima koji nas čačka, da budemo malo više oštri. Gospođo, kako ste vi kad ih vidite na televiziji, kad se neka desi, jel vam bude krivo kad se svađaju? Znaš šta, ja i baš ne obožavam puno te rasprave. Da. Pogurajte ga, ajde. I stalo. Šta je otkačilo se? Aj na guranje, aj na... Pogurajte ga. Polomila se. Pukao motor, pukao kvar. Stani, evo i ja. Eto, moj. Ajde, bravo Marko. Stani, stani, odnosno, sad čekaj nas! Ide Marko, zna put. Zna, a kako si ga znao odmah? Evo ga, evo ga, stio kurbula. A je kur, jel do kurbula, do čega? E, pukla. Pukla, možeš li to znaći? Za autogen. Aha. Idemo, sada pratimo trag da dođemo do Marka i Divne. Imamo velike poklone za njih, pa da ih malo obradujemo, ne moramo to snimati. Snimat ćemo samo njihovu dušu i tijelo i njihovu ekipu. Jer vidite, tu je motor čuveni preko kojeg je Marko osvojio Divnu kada je vrtio ovdje krugove do besvijesti. Evo nas, znači idemo za Rosijem, to je čuvenim tim motor. Nemoj se Bobe smijat, kako te stih nije. To je Rosij, vidiš ti, malo prije razbio dobri 38 je sigurno. A vidi, ovo je već. Edite vi koji su to putevi, kuda je, sada možda uletimo u kakvu zasjedu. Jer i on je usporio, znači idemo na tajanstveno mjesto gdje nas čeka Divna i Marko. Evo nas ispred tvoje kuće, druže. Ispred tvoje kuće. E, gdje je Žika da znam naći? Aj, nek siđe. Evo, ja sam kod tvoje kuće. Nek dođe do tvoje kuće. Može? Ajde. Sa Yamahom, jel? Znači, vozi Yamahu, nema da fali. Nema da fali. Jesi mu ti pravio taj telefon? Taj Yamahu tu? Ja sam mu... Sam mu tu Yamahu. E, to. Hajde, čekam ga, nek dođe. Hajde. Znači, dođe. Znači sad će doći sa Yamahom, a evo da vidite malo kako je zelenilo, kako je to sve ovdje fino u prirodi kod Marka i Divne. Oni se pripremaju da to srede sve, ali još nisu krenuli. Kosa možda ne radi, možda im je malo i mrsko, ali ja se nadam da će ubrzo da počnu da spremaju poštu. Ovdje možemo naleti na guje, kakve zmije, na svašta nešto. Žike smo znači došli ovdje. Komšija Žika. Komšija Žika, toliko lijepo smo čuli. Kaki su ovi naši komšijove, drage? Ma dobri su. Jel te vidim uvijek oko ovoga, niko ne zna bolje znači u ovom kraju oko motora nego ko moj Markeca, a? Tako je. Ti si ovu Hondu, jeli, vozio? Yamahu, Yamahu. Yamahu, jel? To je bila moja, pa sam ja prodao. Znači, na nju si Divnu osvojio? Da. Jel to, kako je bilo kad je prvi put došao s motorom po tebe? Pa dobro, Marko voli veliki motori. Mislim, to njemu već zanimljivo. Koji ti je najopasniji motor što si vozio? Vozio sam najveći 350 kubika Yavu. Yavu, jel? Čezetkovnu. Koja je to?
Koja je to? Šta je? Koji je to? Java. A ovo je znači... Ovo je Yamaha. Yamaha, 125. I ovu si ti sastavljao i sve. Nije, nisam ja, tako sam je kupio. Kupio je tako, a, koliko je bila? Puno je na ono vrijeme bilo. Pa, polovno sam uzao, 300 evra. A šta još praviš ovako onaj, ovdje, ove znaš praviti, jel? Znam to da popravim. I šta još? Oko testerići znam da radim. Da. Oko trimeri. Ti, Žika, imaš puno ono radljivo zemlje, imaš? Nemam mnogo, imam 20. Ja. Ali ovdje nekad i rošti razbacite, jel? To obavno. Roštinu ja. Često. To često. Pa ja znam da je ona govorila najviše volim u komšiluku rošti. Reci mi kako se ti ošćaš. Bila si u Narod pita i nisu te dali uzdrmati. Pa ne, pa zašto? Pa znate, ja sam čekla, ne volim da se svađam, volim da pričam, da razgovaram. Ako mi neko povrijedi znam da vratim, nisam neka svađalica. Onaj, ne znam, upratila si, raskinuli su Bila ali Maja. Jako mi je to bitno, čula si da je on u teškom stanju, psihičkom. Imaš neku poruku za njega? Pa ništa, pa da ga pozdravim, eto. Eto, želim mu svu sreću, nadam se da će naći neku bolju. Eto. Šta misliš, kako će Maja na kraju završiti? Pa čula sam da je Maja nalazi se u Budvu. Da? Da je već sa 4-5 momka. Jel, Bila, da. I da je otkačila Slađu Lazić, da se našla sa tih momaka četiri. Novo, da. I sad, pa, bilo on je još u Sarajevu, vidim da je bio skoro u Beograd. Malo bio, da, samo. Da, da. Išao, vi ulazite, jel, ako Bog da, u septembru? Ja se nadam, da. Bože zdravlje da uđemo. I kakav vam je sada stav? Kako bi sada vi bili promijenili neku... A ja mislim da bi isto bili kao pre, samo možda bi malo više bili prema nekima koji nas čačka, da budemo malo više oštri. Da li bi mu oprostila da sad uđe, pošto kažu da ovaj put, čitali ste vas neka javla što želi s njim da ima neški druženje, kako bi na to reagovala? Pa, ispred kamere baš bez veze da se snima, baš da. I to je baš glupo. Da. Ne, znači nemoj da biš vjerovao ako dođe, nemoj, evo sad i kuća će biti ako Bog da sređena. Ono si okolo počeo sređivati, ti jesu sam malo, jesu, svojim da. Rukama, hvala. Što je dobro, znači rad. Evo tu je i domaćica, kažu ko tebe rošti ili Žike najbolji. Tu. Nema da fali. Tu radimo. Sve je dobro, sada ide ovo. Sin iz Turske, mi spremamo. On je kod mene odraso. Jel? Od malena. Od djeteta, tu sam moj sinovi. Ja imam da. Tri sine i ćerku i sa njima odrasao. Da, i kakav je bio, je li bio nestašan u mladosti ili je bio radan? Pa je bio mlad, on bio malo nestašan, a sad se popravio. I žene je puno ga žena, ja sam čuo kad sam, dosta ste žene volio. A dok je mlad? Dok je mlad bio. Je mlad, dobro, pa i sad je on još mlad. Pa je on još mlad. Sad on može tek, ali onaj, ovo je vidi lijepo mjesto. Da. Ima prirode, ima zanimacije, ono je... A blizu vam je i kad hoćete u grad i sve. Ovo je, kako se kaže, jedan predivan život. Da, jeste. Pa na selu se uživa. Malo se više radi, ali da. Nađeš opet i uživanciju da provedeš neko vrijeme uz prijatelje, naravno. Gospođo, kako ste vi kad ih vidite na televiziji, kad se nekad desi, jel vam bude krivo kad se svađaju i... Znaš šta, ja i baš ne obožavam puno te rasprave. Da. Ne volim svađe. Ja. A ovo ovdje ko diže tegove, šta je ovo? Ovo je moj sin. Jel, znači, kakav si ti s Benđem? Ja sam, ja to sam. Ovo, Boga mi ti još, a sin je jake. Ona je dole. A, i ova, ovo je sve ručno pravljeno. Ručno. Koliko možeš gurnut? U cijelo taj. Ovo sve? Ovaj. Ma daj, nemoj zemlja. Koliko možeš puta ovaj? Nekoliko puta. Ajde, vidim koliko. Evo definicija. Znači ovdje je definicija i sve. Što je život na selu? Neću više u grad, sve ću zapaliti. Aj, Kjevi, ne može. Ja bi možda malo trebao, a? Može. Pa ja malo, ajde idimo. Evo ti. Ovaj vel... Sad ćemo vidjeti, evo vidi. Ti Markec, kakav ti stegovi? A, jako. Slabo, ti Divnice. A, nema šanse. Nema šanse, jel Divnica, znači... Žika u svoje vrijeme mogu. Znači, ja se moj vreme žika. Evo vidim, op. E imamo sad koliko šta, a pa. Opa, znači idemo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Pa bravo.
Evo cure, ima motor, ima snagu. Ima najbolje komšije. Nemo, dobro, nemoguće ga, pa brate, pa šta je? Pomozi. Mogu ja, ja ne mogu. Ajde, probaj. Ajde, ajde, ajde. Ajde i ja probam. Samo je sada bude da nisam probao. Samo ga čuvaj, Marko, za noge, Marko. Samo ga čuvaj za noge, volim te da ne padnem. Ajde, lagano. Diži, diži. Ajde, čuvaj. Ajde, unutrašnje, kako bi ti se radovi uradili i sad ćemo, pa ćemo nastaviti ovu našu priču. Radi, joj, kako ti da? A bilo je... Znači, unikatno i ekskluzivno, samo... Pukla kurba. Pukla kurba, ali će to napraviti. Sve da uradimo. Če, nema da fali, nema da fali, isto kako ćemo i ovo da uradimo, da se mora uraditi, že bez rada. Pa idemo, ne, ljudi trebaju da pomažu ljudima, to je najvažnije, to je najvažnije. Ako može, evo, bar unutra, da unutra je najbitno. Može se uradi nešto džungljski, to ne može. Samo to, ako tu, može, nešto koliko ima ono kvadrat? Da te ne slažem, ne znam kako. Evo i tu je ova harmonika, džusira. A ova umjetina, to je... Večera ona, jel? Tajna večera. Tajna večera, jeste, tako. Jeste, a šta te tu asocirana? Kad si, razmišljaš li kad ovoj slici? Znaš li šta je u tajnoj večeri? Ne znam. Aaa, ne znaš glavnu tajnu. Ej, ovdje viš tu treba se raditi. Ovdje isto treba sve. Kuhinju, viš, ape. Kuhinju treba. Viš, to se s kuhinja treba se uradi, ovo sve pomoći. Kompletno da se sve ovo sruši na novo. Sve ne urade pločice i armament, žider. Sve novo, viš, ovo sve novo. Prvalo tiško, nema ništa. Da. Ovdje kisne treba se uradi jedno sopće, malo. Koja je to je, zašto je ova soba, to je kao... Kao špajz, zašto? Špajz, dobro. To možeš izbaciti na drugu stranu. Dobro, a gdje je spavača, da kajemo to? Ma ima. Idimo spavaču, gdje se vodi ljubav, pusti ti. A nije to sve. Ali je velika na kraju kad pogleda, treba ovo sve uraditi na novo. Sve ovo treba izbaciti i na novo. Ako može nešto. Naravno da se uradi, da se gletuje, malo da se. Malo sidimo tu, ja i Dina malo gore. Da. Šta da reći? Ima posto. I gore sprat. Ima. Može samo okrećiš. Može. Ili da se okreći, malo se uradi neki namještaj, nešto se ofarba, se sredi malo. Ništa, Marko, reci mi još jednu. Ima i ovako gore, da viš. Dobro, gore ne moram, ovo ono. Ne moramo to, znači, ovdje te svi stvarno vole ljudi, evo cijelo selo, tu je tvoja dobrota, čistoća. Onaj, evo sad ulaziš ponovo u taj, ali kako ćeš se ponašati? Pa moram nekako lepo, zbog pana. Nećeš ganjati, zbog pa nećeš puno curice ganjati, nećeš, nemoj zbog divni, ona je ljubomorna. Ljubomorna mnogo, znam, ona odmah umisli... Ako ima neki prijatelji koji može da nam da pomogu, se stane, da se druži, meni divne. Da nam pomogu da se... U svemu da pomognu, i ovdje, i oko kuće, i oko realitija. Vama treba pomoć inače, prijatelja. Fanovi, imate li stranicu, što ne napravi stranicu? Jel? Stranicu, Facebook, Instagram, gdje ljudi mogu da im doniraju neke stvari. Imamo Facebook. Imate, dobro? Šta ima? Imamo Messenger, imamo Facebook. Evo, eto, znači ima... Imamo Instagram, imamo i Viber. Sve mreže. Eto, sve znači može na tim mrežama da se pomogne. Zašto? Ako može nešto, barem kuću, neki namještaj, kuhinja... Da, nešto da se uradi... Nešto da se sredi malo.
Znate, da dotera malo, znate, nije samo pljeskati divno, Mar, dajte malo pomoć. Pomoć malo, da se pomogne meni divne koliko toliko. Ako ne možete ovako s namještajem, može sa novac, pa ćemo mi da organizamo, da kupimo. Ja, to je najlakšije. Najlakšije bi bilo s novca. A i ovo što pišete da oni popiju novac, to je laž. To je laž. Reci, slobodno im reci. To oni samo znaju da lažu i da jedu da petljaju, da mi pijemo ovo i da trošimo yes. novac. A oni prvo pomažu da. I drugim komšijama i... To nije tačno, mi ovaj pomažemo i radimo i pomažu nama koliko toliko. Malku, mi ne trošimo novac za alkohol. Ništa. Mi samo to. Hoćemo da... Da uradimo. Hoće da ostvari sebi bolji da. Život. Eto. Ništa, idemo mi dalje. Pratite Hype uvijek ekskluzive.